smo priliku da organizamo nešto ovo. Ovo je velika stvar, ovo je najveća takva konferencija u Južnoj Evropi. Ovo je jedna specifična niša koja omogućava ljudima koji nisu u IT sektoru, lakše zapošljavaju. Na ovaj način možemo da pokažemo kako, ako nisu u IT sektoru, da su digitalni, da se angažuju, da usvoje nova znanja, da vide kako, recimo, ako su ekonomski struke mogu da primene svoje znanje iz biznisa ili specifično na implementaciju jednog velikog web sistema i na takav način da se osnaže na razvoj svoje karijere, da, tako da lokalna samouprava